iza termina struka? Koja su to imena i prezimena? Koje su to institucije? Je li to Zavod za mentalno zdravlje? Je li to direktorka Zavoda za mentalno zdravlje o kojoj znamo da je u vezi sa porodicom počinioca zločina? Znači, to je potpuno sukob interesa. Neke stvari su odrađene toliko naopako da mi evo i dan danas, 7 meseci nakon te tragedije, mi i dalje imamo tu podelu koja je, čini mi se, još drastičnija kako vreme prolazi. Još drastičnija. Pa, evo, sama činjenica da Branko Anđelković nije izabran za školski odbor od strane roditelja. To je bila prilika da se okupimo i da se ujedinimo, ali ne. Nije se dogodilo. A opet mislim da se to nije dogodilo zato što je sve u ovom sistemu nekako pogrešno rađeno. A jel razumete što Branko nije izabran? Ja ne razumem.